Tako je, Marija, dobro jutro tebi i svim našim gledalcima. Evo, kao što si najavila, mi smo u kafani Bojem, Dalibor Tošić ovog jutra, moj sagovornik. Pričamo najpre o danima Pirota u Nišu, pobednički pehar. Dalibore, dobro jutro. Dobro jutro vama i svim gledalcima televizije Pirot. Evo da čujemo još jedna nagrada u nizu. Nekako smo navikli da vi dobijate nagrade, da dobijate priznanja, pre svega za kvalitet. Koliko je značajna ova nagrada koju ste dobili u Nišu i na osnovu čega ste dobili taj pobednički pehar? Pa da, mi se trudimo maksimalno učestvujemo da prezentujemo proizvod Peglana kobasica. Naravno, tu je kvalitet i bitno je da žiri po to što mi mislimo i što znamo, bitno je da žiri potvrdi. Tako da to je još jedna motivacija da nastavimo sa našim daljim radom. Koliko vas je bilo iz Pirota? Pa bilo je možda nekih 15-20 izlagača, baš tačno ne znam, ali što se tiče Peglane kobasice, bilo je 5 najozbiljnijih proizvodjača i žiri je probao, ocenio je, ali mislim da su i ostale bile dobre, ono što sam ja mogu da probam i da vidim. Na osnovu čega su ocenjivali, ko je najbolje, s obzirom na to da su nekako valjda Piroćanci ti koji najbolje mogu da odluče o tome koja je Peglana kobasica dobra? Pa da, u žiriju su bili neki poznati ugostitelji iz Niša koji su iz kafane Mrak, iz Nišlijske mehane, tako da po njihovom ukusu Bojanska Potkovice dobila medalju pobednik na danima Pirota u Nišu. Svakako je i pakovanje zanimljivo, o tome se dosta priča i evo već 6 godina unazad vi ste i vidljivi dosta i ne samo na sajmu Peglane kobasice u Pirotu, nego i na drugim sajmovima, na drugim manifestacijama. Gde ste bili i poslednji put? Pa pre toga, to je 1. aprila, pre nekih 15. dana, bili smo na prolećnjem Ukus Festu u Beogradu, hotel Metropol Palace. Ja mislim da je to možda najveća nagrada za Peglanu kobasicu, jer mi smo tada učestvovali od 1500 proizvoda iz zemlje i regiona. U kategoriji suhomesnih proizvoda Peglana je ponela titulu najbolji ukus Srbije. I tu u stvari samo još jedan dokaz da na Staroj planini rastu najbolji ukusi. Počelo od Peglane kobasice, sira, kačkavalja. Ovo je zaista posebno s obzirom na to da ste se do sada takmičili samo u kategorijama same Peglane kobasice, ovo što se tiče svih proizvoda. Da, što se tiče svih proizvoda i tu je žiri, isto je bio žiri. Procenuje da je Peglana stvarno iznad svih. To u stvari što mi znamo u Pirotu, sad već zna cela Srbija. Novosadski sajam svakako je jedan od najvećih sajmova. Bit ćete i tamo, ali tako? Da, to je u planu. U planu je da šaljemo uzorke za ocenu kvaliteta. I što smo ove godine na prolećnjem Ukusu Festu imali smo priliku da razgovaramo sa žirijima i nutricionistima i dobili smo ideju da radimo Peglanu kobasicu od konjskog mesa. Tako da smo za Novosadski sajam uradili još jedan proizvod, to je Peglana kobasica od 100% konjskog mesa i zaista sada jedva čekamo da vidimo koja će biti ocena na tom sajmu. Ako se desi da bude dobra ocena, Bojem će ubaciti još jedan proizvod, pored ove Peglane kobasice koje se radi kozi, govčeg i junećeg mesa, imat ćemo i kobasicu od 100% konjskog mesa. To smo uradili iz razloga zato što u prolećnom Ukus Festu je bila nutricionistkinja Milka Rajčević i ona je govorila tamo o kvalitetu konjskog mesa. S obzirom da je konjsko meso jedno od najkvalitetnijih, mi smo odlučili da radimo, da probamo i taj deo. Ako budemo tu uspeli, to ćemo sigurno ubaciti u naše proizvodnje. Kada smo najavljivali sajam Peglane i posle toga pričali smo dosta o samom pravilniku koji će svakako pomoći kako proizvođačima, tako i konzumentima Peglane kobasice. Koji je vaš stav o pravilniku koji, evo, uskoro će se primati? Pravilnik je stupio na snagu, mi smo to čekali, završena je procedura, usvojen je i mi smo registrovali prvu jedinu za sada registrovani pogon za preradu Peglane kobasice. Komisija izlazila, prihvatili se objekat, samo očekamo sada rešenje da stigne iz Beograd. To što je dobro, sada postoji mogućnost i da grad zaštiti geografsko poreklo, država će dobiti svoj deo proizvoda, svoj deo poreza, a kupci će naravno dobiti jedan kvalitetan proizvod koji će biti podlegnut svim analizima. Počne od ulaza mesa, od sirovina, svih začina i na kraju izlaza gotovog proizvoda. Za nas možda što nije najbolje, mi ćemo tu već povećavamo svoje troškove proizvodnje, ali ja se nadam da je to, ne da se nadam, nego to je sigurno jedini pravi put za razvoj Peglane kobasice. Registrovani pogoni, maksimalna kontrola kvaliteta, ulaza i izlaza proizvoda. Koliko do sada izašlo Peglane kobasice, baš što se tiče ove sezone iz vaše firme? Pa nemam tačnu evidenciju, ali se povećava. Mi radimo 365 dana u godine Peglane kobasice, svake godine se povećava, ali evo sad imamo mogućnost sa 100% legalnim proizvodom da nastupimo i možda prema nekim hipermarketima, prema nekim ozbiljnim hotelima. Na prolećnom Ukusu Festu su bili žiri veliki kuvari iz hotela Metropol Palace, tako da imamo potencijala, ima dobro, samo opet to mora sve da se odradi kvalitetno, da se dobro upakuje i nadamo se uspehu, kao i do sada što je bilo.
Peglano nije našlo put samo kroz gradove Srbije, već i van granica naše zemlje, jer ima zainteresovanih ljudi sa strane koji traže, koji naručuju Peglan. Pa ima, ali uglavnom se to male količine koje se nose više kao poklon i prezent. To smo i mi radili, to poklon pakovanje, ali još uvijek mi nemamo pravne uslove da bi mogli da izvozimo, a nemamo ni količine što se tiče proizvoda. Cena peglane je nešto što je zaista specifično. Moramo da priznamo da je u Srbiji to jedan od najskupljih proizvoda, mesnih. Zbog čega ta cena? Pa zato što je sirovina skupa, način obrade je skup, vremenski period. Mi smo sada čak i povećali, nama je sada ulazna sirovina skuplja, proizvodnja, pošto imamo sada dosta analize koje trebamo odraditi u proizvodnji, to je poskupilo, izlaz je poskupio, imamo tu dodatni PDV, tako da proizvod je kod nas iste cene, u stvari prodajna, ali nama proizvodnja je poskupila, ali je bitno da će kupci imati jedan siguran proizvod i ja se nadam da će oni to prepoznati. Sada možda se desiti da naša peglana, s obzirom da je registrovane radionice, bude 10-15% skuplja, ali ja mislim da svako treba da ima odgovornost kada kupuje ne samo peglu, nego svaki proizvod, da li proizvod ima deklaraciju, da li ima rok upotrebe, gde se proizvodi, ko proizvodi. Nama se dešava da na sajmovima upravo je bitna ta povratna reakcija kupaca, kada oni kažu da su kupili peglanu, da je bila previše osušena, kakva je to peglana, pitamo onda od koga ste kupili, oni ne znaju. Znači svako mora da ima odgovornost kada donese kući i svoji deci bilo koji proizvod, gde je kupljen, od kojih sirovina je napravljen, tako da odgovornost i na kupcima. Delibore, hvala vam najlepše na ovom razgovoru, želimo vam puno sreće, još mnogo medalje, još mnogo nagrada i još mnogo tona peglane kobasice. Hvala lepo i vama, zahvaljujući medijima smo postigli taj uspeh. Uspeh i ono što je novini, što je naši planovi za kvanu bojem, da ćemo ako se desi da se pokaže da je kobasica od konjskog mesta dobra, da ćemo mi ubaciti i konjski program i u kafani bojem. Počelo od komaćih kobasica, od bifteka, od konjskih džigerica, ali to su neke ideje koje ćemo u narednom periodu najvjerojatnije realizovati. Evo, možda i dobar taj savet nutricioniste Marija. Evo, imali ste priliku da čujete, prosto i vidite ovde iza nas samu peglanu. Toliko iz kafane Bojem za ovo uključenje.